Poštovani gledalci, televizija su dobro veče. Vi pratite još jedno izdanje Vaš TV lekar. Gost u našem studiju ove večer je doktorka Snežana Bašić, kardiolog i specijalista interne medicine. Dobro veče i dobrodošli. Hvala vam na pozivu. Dugo vas nije bilo, ali evo prilike da večeras čujemo odlične informacije iz sveta zdravstva, ali također i da odgovorimo na pitanje naših gledalaca. Dakle, 015-341-077. Od ovoga trenutka, poštovani gledalci, otvoren je i za vas. A statistika kaže da svake godine u svetu od bolesti srca i krvnih sudova umre 18 miliona ljudi, dakle svaki treći stanovnik planete. Statistika u Srbiji tu brojku procenjuje na više od 500.000. Kažite mi, molim vas, zašto su statistike ovakve? Zašto su one ovako poražavajuće? U kakvom mi zapravo svetu i okruženju živimo? To treba da se zapita svaki čovek, a naročito lekar. I ja sam skoro bila gost negde, intervju su radili sa mnom i govorila sam o tome da nisam srećna što živim u današnje vreme i naročito nešto sam se svih 40 godina skoro bavila poslom koji umjesto da napreduje, umjesto da lečimo ljude, umjesto da životni vek čoveka se produžava, umjesto da bude sve manje bolesnih ljudi, navodno nauka i medicina napreduju, a bolesnih ljudi je sve više. I umiranje je sve više. Mi smo prvi u svetu po broju obolelih od bolesti krvnih sudova. To su srčane bolesti i moždani inzulti. A bolesti krvnih sudova su odnose u Srbiji preko 500.000, lepo ste rekli, života na godišnjem nivou. To je strašno. To je zastrašujući podatak. I onda vam izađu sa podacima o nekoliko hiljada umrlih od korone, recimo. Sećate se tih podataka i tog zastrašivanja naroda. A niko ne zastrašuje narod što svakoga dana umre mnogo, zaista mnogo. Ako tih 500.000 podelite na 365 dana, vi imate, ako se ne varam, oko 180 ljudi koji umre svakoga dana od srca. Statistike vrlo često umeju da zavaraju, ali ja ipak koristim te podatke zato što iz njih možete da izvučete odličan zaključak i dobru pouku. Mi nešto ne radimo kako treba. Šta je u osnovi srčanih bolesti? Povišen krvni pritisak. Najčešće je povišen krvni pritisak užasan faktor rizika. Za aterosklerotske promjene, za tromboze, za infarte srca i za infarte mozga. Taj povišen krvni pritisak, nažalost, tako pogrešno se leči i tako pogrešnim pravcem usmerava Svetska zdravstvena organizacija, pa onda razni ti kongresi, da vam ne pričam o kongresima na koje više ne odlazim, jer ne želim da slušam taj marketing farmaceutske industrije. I ne mogu da gledam lekare koji tome veruju i veruju takvim podacima. Sve studije su naručene. Sve studije su, mi bismo to rekli, frizirane. Lepo su obrađene, onako kako nekome odgovara. Čak su se i mnogi prevaranti, pravi prevaranti koji prodaju ovim ljudima putem reklama, dodatke prehrani, došli do nivoa da mogu da plate studiju za nešto što ne vredi ništa i što ništa ne radi. I da se ta studija uradi u eminentnoj ustanovi, recimo na Vojno-medicinskoj akademiji urađeno. Možete zamisliti kakav je to nonsens. Koliko onda košta jedan doktor da napiše bilo šta ili da kaže, da izgovori koliko to košta? To je krajnje pitanje. Da u ovoj zemlji ne postoje lekari koji zaista misle svojom glavom, koji su vrsni stručnjaci u svom domenu, ja bih odavno prestala ne da živim ovdje, da se bavim ovom profesijom, potpuno.
Međutim, ima takvih. I na sreću našeg naroda ima dobrih, još uvek jako dobrih doktora. Koliko su upravo ti dobri lekari samosvesni i slobodni da iznesu mišljenje kakvo vi iznosite večeras? Zato treba dodatno snaga. Pa dobro, ali ne znam da li imaju priliku. Ja imam priliku, možda govorim tečno, dugo sam bila profesor, dugo sam držala predavanja, učila studente, potpuno sam elokventna sam, slobodna sam, za mene ove vaše kamere ništa ne znače, a i takva sam, očigledno kao ličnost, takva sam. Ja se i okružujem takvim ljudima koji govore sve što misle. I moji saradnici takođe govore meni ono što misle. Ako osetim da neko ne kaže šta misli, ja ga pitam da iznese stav i da otvoreno kaže. Vrlo sam empatična i osjećam ljude. I to je bitno za jednog doktora da bude takav. Želela sam da se vratim na povišen krvni pritisak. Znate iz kojih razloga? Ovaj narod ovde ne zna. Ja jako volim, pogotovo šabački celi kraj i uopšte svoju zemlju volim, a vidim da sada se vi gledate širom Srbije. Pa mi je drago da ovakve emisije koje su posvećene zdravlju zaista tome služe da, jer oduvek je ova televizija edukovala ljude kad je u pitanju zdravlje. I jako sam zahvalna što uopšte imam priliku da dođem i dok je bila doktorka Rajić, a evo i sada, i uvek ću doći kad mogu. Ljudi treba da znaju da pritisak treba da se leči, ali pravilno. Na drugačiji. Ne sme da bude pritisak da osciluje na 200 i da bude 90 sa 60. Ne. To se uvek može da dovede u balans. To je tema moja, uže specijalnosti, i ja sam se jako dugo samo time bavila. Suština lečenja krvnog pritiska nije uopšte ništa posebno. Znate, kao što bi vam svaki keramičar rekao kad zalepi pločicu, pa to nije ništa. Ovde malo čukneš, ovde pritisneš, ovde staviš krstić, dobiješ distancu, gotovo je. Tako je i u lečenju krvnog pritiska. Malo vidite, posmatrate pacijenta, vidite šta je kod njega problem. Da li zadržava višak tečnosti? Znate, ako je pacijent gojazan ili ako ima takvu konstituciju, mi to kažemo kao kušigoidni tip, da on liči obično žene koje imaju šlauf, znate, ispod grudi ima salo, drugi tip gojaznosti, čak i kod mršavih osoba, kod kojih se drugačije taloži masno tkivo. Vi to vidite kao lekar i odmah ne mora da merite body mass index, niti da bilo šta radite tako. Vi to vidite ili pitanjem čak kad razgovarate sa pacijentom. Ja ne vidim više pacijente, toliko imam mnogo pacijenata, ali imam jedno savjetovalište koje je potpuno besplatno i svi gledaoci koji se ne uključe večeras i ne mogu da me pitaju, slobodno mogu da zovu savjetovalište. Savjetovalište je potpuno besplatno. Tamo zakažu konsultaciju sa mnom i razgovaraju. Oni tada meni sve kažu. Mogu da pošalju i rezultate koje ću ja pogledati. Skoro sam rekla, to je moja karta za raj, kad su me pitali zašto je sve to besplatno. Zato što to ne možete da naplatite. To kad vi želite da pomognete velikom broju ljudi. Jer to kad vi primate u ordinaciju, znate, moj pregled je skup i tu može da dođe mali broj ljudi do mene. I ja danas ne mogu da pogledam više, kvalitetno, od 8 do 10 ljudi. A u savjetovalištu nekada i 100 mogu da čujem. Mogu da čujem, što je jako bitno za ljudi. Imamo nekoga na telefonskoj liniji. Dobro veče, ko je sa nama? Halo. Halo. Izvolite. Izvolite u programu. Dobro veče. Mirjana iz Beograda. Htela sam nešto doktorku radiologa da pitam. Doktorka internista. Ja sam kardiolog. Kardiolog. Evo ovako, doktorka, samo da vas pitam. Kažite. Pošto... Da, kardiolog. Ali isključite taj televizor, isključite televizor. Ja pijem lekove za pritisak već dugo. Dobro. Kada sam... Aha. Isključite televizor samo. Dobro. Ako možete, isključite ga. Zato što kasni signal i vi onda čujete. Sad.
Kad isključite ton na televizoru, onda možete da pričate. Samo slušajte u slušalicu. Evo, ja vas slušam i recite šta vas zanima. Sad ću da vam kažem, pošto ja dugo godina već pijem za pritisak od svojih 36 godina, ali oni su mi prepisali zato što sam aritmiju imala slabu i to. Pa mi je prepisao prvo Prilindu, pa onda je prekinuo doktor Prilindu, pa sad pijem Prilela, zapravo ujutru i Vazotal uveče i pijem Nevotens. Dobro. I sad kad popijem, htjela sam samo da vas pitam, kad popijem, išla sam ja i pitala doktora, kad popijem taj Nevotens, celu tabletu kako je on meni prepisao, meni usporava hod, na primjer. Evo, ja sam preložila i koronu i 3 vakcine sam primila i 4. i sve, ali to meni toliko sporo ide. Kao da nekome ubija. Čim ne popijem pola tablete, odmah mi boli. Naravno. On usporava i srce, pa samim tim će usporiti. A kao mlađa sam imala 130 sa 80, uvek pritisak. Da, a sad imam 140 sa 80, uvek mi je taj pritisak. Dobro, to je dobar pritisak. Znate, do 140 sa 90 se smatra normalom. Da. Tako da hvala puno. To je dobar pritisak, ništa nema na čemu. I dobri su lekovi koje pijete. S tim što beta blokatore treba koristiti, ne mogu svi da koriste. I oni usporavaju srčani ritam, usporavaju, samim tim mogu da ovako deluju na pacijenta. Pitanje je o kakvoj se aritmiji također radi. I eto vidite koliko savjetovalište je u stvari dobro. Zato što sad ova gospođa treba u savjetovalište meni da pošalje sliku. Oni svi znaju da fotografišu telefonom, jer to im je najjednostavnije. Mogu je teže da mi šalju na mail i tako, stariji ljudi. Ali može uvijek neko da im fotografiše telefonom i pošalje na Viber. Na Viber, praktično na Viber mi pošalju slike svojih rezultata. Laboratorijskih, izveštaja, svega. Ja to sve pregledam i stvaram pravim fajl o pacijentu i pogledam celu terapiju. Onda, na konsultaciji, ja razgovaram sa pacijentom telefonom. To mnogo znači pacijentu. Evo vidite, ona ima dobru terapiju, ali neka pije pola tablete, čak i 1/4. Ona će sama osjetiti, osluškujući svoj organizam, da njoj to ne prija. A ima dobar pritisak. Treba samo, i ona sada gleda verovatno emisiju dalje, treba samo da obavezno uradite jedan holter EKG. Ne holter pritiska, nego holter EKG-a. To znači da 24 sata samo vam zakače tu jednu snimač i on vam snima srce 24 sata. Zakače elektrode i vi to nosite ispod košulje. Čitav dan imate normalnu aktivnost kao što biste imali inače. 24 sata da vidimo kako srce radi. Kod svih aritmija to mora da se radi, zato što aritmije vremenom napreduju. Nažalost, ili i pogrešno lečene aritmije ili nelečene na vreme mogu izazvati srčanu slabost, popuštanje srca, ishemiju srca. I to je kasnije problem koji ne možete da zaustavite. Imamo još nekoga na telefonskoj liniji. Dobro večer, u programu ste. Dobro večer. Dobro večer, ne čujemo vas. Dobro večer. Izvolite. Sada se čujemo. Izvolite. Ovdje je Živojin Trifunović iz Loznice. Dobro večer, Živojine. Dobro večer. Kažite, Živojine. Imam pitanje za doktorku. Kažite. Dobro večer. Isključite ton. Evo, već godinu dana spremam se za operaciju za srce na Dedinju. Vraćen sam 10. januara, bio sam 5 dana. Živojine, slušajte sada ovo što ću vam reći. Isključite ton na televizoru ili ugasite televizor.
Zato što ne mogu ovako da vas slušam. Zato što vi čekate jer kasni signal. Dobro, evo. Samo slušajte u slušalicu. Kao da razgovaramo telefonom. Dobro, važi. Ajde. Od svih dokumenata koje sam pribavio, Dobro. interesuje me važnost tih dokumenata i zadnji pregled koji imam 5. marta na odelenju endokrinologije u Beogradu. Idem u Beograd radi ispitivanja funkcionalnosti uvećanog levog nadbubrega. Dobro. To je sve vezano za kardiološki... Da li možete vi meni da pregledate dokumentaciju i da date saglasnost za dedinje? Naravno da mogu da pregledam dokumentaciju vašu i naravno da mogu da... I da potpišete da... Ja sam dobio spisak sa dedinja šta treba da pribavi. Da. Pa jeste pribavili sve to? Nisam zadovoljan radom službe u Loznici i pomalo nemam poverenje. Treba mi odgovarajuće lice za ovu moju fasciklu, za moj dosije da pregleda i da kaže idite na dedinje, spremni ste za operaciju. To je to, važno. Možete da pošaljete dokumentaciju koju imate na telefon 069 398 7747. I ja ću zamoliti stvarno režiju da oni stave taj broj telefona, da pošaljete dokumentaciju, ja ću to sve da pogledam, da vidim šta je, šta traži dedinje, to znam. I onda ću vam reći da, vi ste uradili sve što treba ili niste i šta treba još da uradite. Suština je da vi, kad idete na intervenciju u bolnicu, kao što je dedinje ili bilo koji institut kod nas, vi dobijete spisak svega što treba da imate kad dođete na intervenciju. Ovo funkcionalno ispitivanje nadbubrega koje ste pomenuli, koje je pomenuo gospodin, to jeste jako bitno. Jer ako vi imate kojim slučajem tumor nadbubrega, vama ne treba intervencija na srcu, vama treba intervencija na nadbubregu. Tako da uvek se ograđujemo, to se naročito odnosi na ljude koji imaju jako povišen krvni pritisak. Mi tu uvek ispitujemo i bubreg i nadbubreg. Naročito kad je nadbubreg u pitanju. Postoji jedan tumor koji se zove feohromocitom, koji ne daje nikakve simptome, ništa, samo enormne skokove pritiska. Odjednom on grune upravo hormone koji povišavaju nivo pritiska, krvnog pritiska, delaju na krvne sudove. Koliko se često ta prva sumnja uputi upravo na nadbubreg, a ne na neke druge? Nije to tako čest. Tumor, na sreću, nije tako čest. Vrlo je redak. Ali ga ima. Ima ga. Pričamo o hipertenziji i dalje. Malo čas ste pomenuli jednu zanimljivu stvar, a to je da se povišena vrednost krvnog pritiska računa od 140 mm živinog stuba. Međutim, ta vrednost je relativno novo ustanovljena. Do tada niže vrednosti krvnog pritiska važile su kao uobičajene i normalne. Ko uopšte ustanovljava te parametre i zašto? Da li nam je moderan način života, ubrzana svakodnevica, način ishrane ili pak neka viša instanca uzrok da imamo ovakve promene? Vidite, ta gornja granica normale krvnog pritiska ustanovljena je jako davno, da je 140 sa 90. I da je to gornja granica koju možete smatrati normalnom i do te visine vi ne dajete nikakvu terapiju za krvni pritisak. Kao što sve ništa nije onako, baš sve je četvrtasto i sve baš okruglo, osim kruga i kocke, onda vi imate situaciju da ne možete kod svakog čoveka smatrati normalnim 140 sa 90 ako on ima simptome. Znate, imate ljudi koji su imali pritisak 90 sa 60 i koji na 130 imaju glavobolje, imaju već simptome. Prema tome, svaki čovek ponaosob je posmatran. A naravno, sve te parametre i vrednosti daje Svetska zdravstvena organizacija. Verujte mi, krovna organizacija bih rekla kad su lekari u pitanju, a ja sam jako razočarana
funkcionisanjem te organizacije, funkcionisanjem lekarske komore, funkcionisanjem ili bolje reći nefunkcionisanjem Srpskog lekarskog društva, da ne govorimo o našoj Akademiji nauka koja se ni ne čuje ni ne vidi više. I mi smo postali zemlja apsurda, pa i apsurda u medicini. Kako ste vi to nazvali, izvinite, na početku emisije pominjali ste jedan intervju, upravo na Balkan Info. U tom intervju to ste okarakterisali kao nihilizam. Jeste, nihilizam. Mi smo jedno nihilističko društvo u kome je poništena svaka vrednost. I kad poništite sve vrednosti, vi možete novac da proglasite za najveću vrednost. I šta ste dobili onda? Dobili ste doktore koji žele samo novac, dobili ste prodavce koji žele samo novac, dobili ste radnike koji samo žele da rade zbog novca i ni zbog čega drugog. Vrednosti druge ne postoje. Ja sam danas u bolnici u Tiršovoj sa kolegama razgovarala na temu kakvi smo mi to doktori. Da li je ovo moguće? I verujte mi, tamo ima divnih doktora sa kojima možete da pričate o tome, koji se slažu, koji ne rade taj posao samo zbog novca. Jer znate, ne postoji novac, to sam vam i rekla, ne postoji novac koji može da plati to vreme koje vi provedete sa bolesnim ljudima. Znate koliko vi te energije bolesne u sebe upijete. Pa pravi lekari zaista žive kratko i umiru brzo. Vrlo je, pogotovo oni koji se bave hirurgijom ili čak i kardiovaskularnim bolestima. Jako je teško i onkolozima. Teško je svakom empatičnom lekaru. A ne možete da nemate empatiju, a da budete lekar. Vi ste onda promašili profesiju potpuno. Jer znate, potpuno promašili. Kao hoćete da budete šofer, a vi nemate uopšte osjećaj niti za ravnotežu, niti za levo, niti za desno. To vam je potpuni promašaj profesije. A koliko danas upravo polipragmazija može da oslika stanje u zdravstvu? Upravo odslikava. To ste jako dobro zaključili, verujem čim ste postavili takvo pitanje. Polipragmazija je lečenje sa mnogo lekova. Vidite što je postigla farmaceutska industrija. Da ih ne nazovem drugačije. Postigli su to da vi, kad lečite ljude svako iz svog domena, a opet je to i postigla ovakva organizacija medicine. Cijela medicina je podeljena na uske specijalnosti, pa vi sad imate i subspecijalnosti, pa će vam se desiti da vam jedan internista, subspecijalista, gastroenterolog propiše terapiju, pa vam onda za gastrointestinalni trakt, pa onda idete kod kardiologa, znači subspecijalista, također internista. On propiše svoju terapiju ne gledajući ovu terapiju uopšte, jer to ga ne zanima, zato što je to gastroenterološka terapija. Pa odete kod reumatologa, jer imate pravo da imate i reumatske tegobe, pa vam on propiše još niz lekova. Pa onda, ne daj Bože da imate anemiju ili neku bolest krvi, pa idete kod hematologa koji piše svoju terapiju. Pa onda imate endokrinologa, a sve je to interna medicina. Sve je to interna medicina. Zašto smo je tako razdelili? Integrativno treba da lečimo pacijente. I zato ja kad me pitaju šta sam po vokaciji, ja kažem internista. Jer vrlo, jako volim to da kažem. A šta internista? Kažem internista. Jer ako ste internista, vi ste sve i kardiolog, i hematolog, i gastroenterolog, i reumatolog, i endokrinolog. To je sve interna medicina. To što ste se usko specijalizovali za određenu oblast, to podrazumeva da to najbolje poznajete. Ali vas ne isključuje da dobro poznajete sve druge oblasti. Tako da, ne mogu da kažem da, zato što se bavim kardiologijom ili povišenim krvnim pritiskom ili aritmijama, da ja ne znam gastroenterološke smetnje da prepoznam kod pacijenata i da ja ne znam čemu služe blokatori protonske pumpe ili antacidi, lekovi koji obaraju nivo kiseline u želucu ili ne znam da moj pacijent ima refluks i ima refluksni ezofagitis, zapaljenje ezofagusa i da mi on govori, doktorka, ja non stop podrigujem, pa nije to od srca, ali ja znam šta je. I naravno da ću ja pacijentu ne samo dati kardiološku terapiju, nego ću mu zaštititi želudac
Da ga ta terapija ne uvede u veći problem. To integrativno lečenje, nažalost, rasparčano je, sve ovako, da svako leči samo jednu oblast, kao da je čovek podeljen na delove, a nije, čovek je celina. I zato vam kažem, vrlo je bitno kad sa pacijentom razgovarate. Ne pola dijagnoze, vi ste 90% dijagnoze dobili u razgovoru. A mi smo se oslonili samo na aparate. Pa kako smo mi, doktori stari, lečili ljude nekada? Kad nismo imali ovoliko aparata. I znate, mi smo na kardiologiji imali samo jedan ultrazvučni aparat. I 40 kardiologa se smenjivalo na tom ultrazvučnom aparatu. Pa ode 6 ili 2 na obuku, pa se vrate, pa mi gledamo od njih, učimo, pa onda profesor kaže, ajte sad, vi možete da idete na obuku za ultrazvuk, pa vi dobijete mogućnost da odete i da se školujete godinu dana, da učite ultrazvuk srca. Kako smo mi umeđu vremenu radili i lečili ljude, a bili specijalisti? Lečili smo slušanjem pacijenta, lečili smo razgovorom sa pacijentom, pa imali test opterećenja, pa radili mnogo metoda. Dakle, to vreme koje ste mogli da posvetite pacijentu ispostavilo se da je od krucijalnog značaja za upravo ovo sistematsko sagledavanje stanja pacijenta. To danas nemamo. Danas, znate zašto je to tako? Potpuno loša organizacija. Apsolutno. Dakle, sistem. Tako je, sistem. Zamislite, vi imate... Ne mogu da se izražavam narodski, što bi rekao ovaj narod, prosto da kažem, kao kad bi piletu sad nadogradili sise silikonske. A ono ne može to da ima. To mi radimo. Mi sad hoćemo zakazivanje pregleda kao u Evropskoj uniji. Pa Evropska unija je trula do srži. Medicina u Evropskoj uniji je katastrofalna. Ne bih voljela nikoga, ni psa da vodim da mi leče tamo. Jer znate, u mnogim zemljama i u mnogim čuvenim bolnicama ja sam videla šta se tamo dešava. I to meni niko ne može da kaže da to nije tako. Ja odlično znam kakve su naše sestre medicinske, kako one daju infuzije, kako su obučene, kakvi su naši doktori. I o tome najbolje govori koliko su cenjene kada odu u Naravno, ali svuda su cenjene u inostranstvu, ali u svojoj zemlji najmanje. Nažalost, najmanje. Danas ste u stanju. Toliko su pacijenti izgubili poštovanje prema lekarima. Zašto? Zašto? Sistematski se urušava naš integritet. Integritet lekara. Sistematski se urušava. Jer znate, dovode vas u situaciju da vas pacijenti ne da vas ne vole, nego zaziru od vas, da proveravaju mišljenje doktora. Da li on misli baš da to tako treba? Čuli ste pacijenta koji kaže, vaše gledalce koji kaže, ne verujem baš ovima u Loznici. Jer znate, zašto? Pa neki studenti moji su postali lekari u Loznici, učili dobro, bili odlični studenti i bili verovatno i dobri lekari. Mnogo sam ih upoznala, ne samo u Loznici, i u Kraljevu, i u Valjevu, i u Kragujevcu, i da ne pričamo o Vojvodini, da ne pričamo o jugu Srbije. Nije stvar samo u tome. Urušiti ugled lekarima, urušavanje ugleda radi sistem. Ovo se sistematski radi. Kako zakazivanje pregleda? Šta je to? Pobogu. To je ono što sam vam rekla da mi hoćemo da piletu nakačimo nešto što nije njegovo. Mi ćemo zakazivati preglede. Mi kopiramo sve što je evropsko, pa makar i to, a nije sve dobro. Zašto ne kopiramo ekologiju od njih? Oni su čisti, očistili sve, ne puše nigde u zatvorenom prostoru, imaju savršeno čiste reke, imaju industriju koja ima visok nivo prečišćavanja. Zašto mi to nismo uzeli od njih? Ne, jer njima to nije u interesu. Jer znate, mi radimo ono što je u interesu Evropskoj uniji, odnosno Americi. Mi radimo za druge, u stvari. Ono što je u interesu njima, ne nama. I ovaj narod to treba konačno da shvati, da kad je zdravstvo u pitanju, ja ovo govorim samo o zdravlju, ja se ne bavim politikom. Mene politika uopšte ne interesuje i ja nikad nisam bila član ni jedne stranke, niti ću biti do kraja svoga života, to javno govorim uvek. Niti ću biti bilo kakav funkcioner ove zemlje i bilo koje. Ne. Želim samo, jer znate, vrlo je lako kritikovati, ali teško je, ali ja dajem rešenje. Ja kažem šta je rešenje.
Rešenje je ukinuti sve liste čekanja, ukinuti sva zakazivanja. Ne, kad si bolestan možeš da ideš kod doktora. Verujte mi da će biti manje gužvi. Znate da idu, jesu zakazani? Pa ja sam zakazala, idem da se proverim, idem da se prekontrolišem, idem pa dobro, pa da dam krv, pa sve ću to. Da li je to neophodno raditi toliko često? Naprimjer, koliko je takvih koji u stvari se zakazuju vrlo revnosno i vrlo redovno i da zbog njih ne mogu da dođu oni koji su zaista bolesni na red? Ne. Onda kad si bolestan, ideš kod doktora. A sistematske redovne preglede radiš 2 puta godišnje, da 6 meseci. I to je to. Nema potrebe više. Zato jedna organizacija, i šta je to? Pa mi se vraćamo u doba socijalizma. Tako smo išli kod doktora. Suština je da mi sa listama čekanja dovodimo vrlo teške pacijente u situaciju da ne dočekaju pregled. Da ne govorim o tom dedinju koje je famozno sa listama čekanja, eto, sa gomilom papira koji treba da se spreme, a vrlo često je to izgovor. Znate šta sam ja također u jednom pojavljivanju rekla? Liste čekanja. Šta su liste čekanja po vama, pitaju oni mene. A ja kažem, pa to vam je način za korupciju najbolji. Jer znate, ako si na listi 130, a ti malo podmažeš da budeš 5. A je možda i 1. Zavisi koliko si podmazao. To je lista čekanja. To je lista čekanja. Pa od kuma kum, pa njegova svastika, pa ovaj i ti se s liste pomeraš samo na dole. I onda shvatiš da mora da odrešiš kesu da bi došao gore. To je lista čekanja. I nemojte da me neko uopšte ubeđuje i ne može da mi prodaje rogove za sveću, jer ja znam šta su rogovi, a šta je sveća. Znači ja znam, ja sam i živela i radila u državnom zdravstvu i znam da liste čekanja ne treba da postoje i to znam i danas. I to znaju i mnogi lekari. Ali odgovara nekome ovako. Jer znate, nekome ovako odgovara. Možda se sve sad preliva malo po malo pa u privatni sektor. Jer znate, ako je tamo liste čekanja velika, idem ja da operišem kuk privatno. Pa šta ću, skupit ću 4.000 evra ili 2.000 ili ne znam, podići ću kredit. Jer smo dotle došli. Zašto smo plaćali zdravstveno osiguranje svih ovih godina? I to je suština. Ljudi moraju da se zapitaju. Ali ljudi se ne pitaju. Ljudi se osjećaju bespomoćno. Oni misle da ništa ne mogu da promene. Može da se promeni. Upravo to. Činjenica je da poslednjih godina također vidimo veliki odliv stručnog medicinskog kadra iz državnog sektora u privatni, kao što ste malo čas rekli. Da. I automatski to je potreba i pacijenata. A to nije zbog para. Tako nije. Ne, to uopšte nije zbog para. Iako žele da predstave to. Šta je u pitanju? Da li je to? Zato ja lično znam kolege koji su otišli. Znate, to je zbog neverovatnog pritiska i političkog pritiska ljudi koji se postavljaju na čelna mesta u tim ustanovama. Jesu li to nestručni? Naravno, loši organizatori. Politički podobni. Znate, kakvi su to? To su oni kučići na gastarbajterskom automobilu, ako se sećate, Mercedesi dolaze, pa oni kučići klimaju glavom. To je to. To su ti klimači glava, to su ti direktori, načelnici koji će gurnuti dole sve što je dobro, koji će eliminisati svaku konkurenciju. I vi se tu osjećate ugroženi. Mnogi kolege ne trpe takav autoritet. Naročito ne žele autoritet ako znaju da su sposobni, da mogu i da dobro rade. A da to niko ne ceni i ne vidi. Jer znate, jer to je suština. Imamo još nekoga na telefonskoj liniji. Dobro večer, u programu ste, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Htjela sam da razgovaram sa doktoricom. Izvolite. Čujem vas odlično, kažite. Stenjena doktorice. Ja imam anginu pectoris, ali ugrađen i pacemaker 14. godine, a ove godine 10. aprila mi je menjan. Dobro. I pijem ujutru Reksanil, određenu dozu, pola, pila sam ceo, pa mi je to bilo puno. Dobro. I onda mi je smanjio doktor na pola. I metoprolol XL. Metoprolol 47,5. Dobro, 47,5. Da, ujutru.
a i Siofor 850 dao mi je endokrinolog. Dobro, zbog šećera. Zbog šećera. Šećera, Da. eventualno kaže da ne dobijem preventiva zbog šećera. A uveče pijem isto to. Šta pijete uveče? Iste lekove. Ne možete pijete isto. Zašto pijete metoprolol XL i uveče? On je extended relief, on je lek koji se sporo oslobađa i dovoljna je jedna dnevna doza. Ali po pola. Pola od 47,5? Ne, 47 celu. A Dobro. Preksanil pola ujutru, a pola uveče. Dobro. A isto I metoprolol pijete uveče, 47,5? Da. Dobro. Jel imate aritmiju? Jel se uključuje taj pacemaker često? Vi osjećate kad se uključi pacemaker? A ja ga ne osjetim. Ne osjetite ga? Ne. Dobro, to je odlično što ga ne osjetite. Ne osjećam, nikad ga nisam osjetila. I da li se to... Ja sam ranije pila druge lekove, ne mogu sad da se sjetim koje, nisam bila spremna. A još da kažem vam ovo. Tada ovo vreme, kada se menja ovo vreme, dobijem pritisak. Imate oscilacije pritiska, da, i dobijete povišen pritisak. Da, povišen pritisak. Treba vam, znate šta vam treba? Na celu ovu terapiju koju pijete, niti metoprolol XL, niti ovaj AC inhibitor koji pijete ujutru i uveče, neće držati kad je ovakvo vreme, kad je ovakva promjena vremena, mora da popijete i diuretik, lek za izmokravanje. Da, pijem i diuretik. Ali kada ga pijete? Koliko često? Koji diuretik? Kako se zove diuretik? Taj lek za izmokravanje koji pijete? Pa da vam kažem... Diunorm, Lometazid, Lasix. Lasixa sam se zvonila pa nisam. Dobro. Koliko pijete Lasixa? Kad pijete Lasix? Lasix 3. 4. dan ili kad dobijem pritisak. Ne možete na 3. 4. dan sada kad se menja vreme. Morate na drugi dan da ga uzmete. Tačno ćete vidjeti po skoku pritiska. I neće vam skakati pritisak. Ne treba da menjate količinu lekova koje pijete za pritisak. Ovako kako pijete, to je u redu. Zbog pacemakera vi mora da uzimate ove lekove, pretpostavljam, pa i metoprolol ovako. I to je u redu. To je u redu. Ali Lasix odmah učestalije uzimajte. Čim krene da skače pritisak, vi mora da znate to, osjećate. Odmah tih dana pijete na drugi dan. Ili svaki dan ako treba. Dok pritisak ne bude normalan. Jer ne smete da imate skokove pritiska. To je ono o čemu ja sam na početku emisije upravo o tome govorila, da mnogi pacijenti imaju oscilacije pritiska, to je pogubno za krvotok. I to je ono što pravi vrtložno kretanje krvi, skok i pad nagli pritiska, jer to pravi tromboze, to napravi šlog i to napravi infarkt srca. Prema tome, vi sebe štitite tako što izbacivanjem viška tečnosti, jer vam je srce oslabilo vremenom, vi mora da pijete Lasix. Kad pijete Lasix, tog dana obavezno pojedite najmanje 2 banane i obavezno popijte najmanje 1 čašu onog paradajza koji pravite, svi ga ostavljamo kao zimnicu, ili jedite paradajz. U njima ima kalijuma. Da ne biste pili kalijum hlorid, imaćete grčeve u nogama ako poremetite kalijum. Je znate? Da, imala sam, ali kada sam pila čitavu dozu ovoga metoprolola. Kad ste pili kakvu dozu? Preksanila, da. Da, kad sam celu dozu ujutru. Zato što ste izmokravali kalijum. Suština je da uzimate hranu
koja sadrži kalijum. A kažem vam, to je jednostavno zapamtiti banane i paradajz. Banane sam jela svako jutro, Tako po treba. jednu, a nekad preko dana je više komada, 2, 3. A sada sam... Ne možete zbog šećera, pa je bolje da jedete paradajz. Da izbegnete banane i da jedete paradajz. Pojedite jednu bananu samo ujutru, a onda posle paradajz. Ima naravno kalijuma i u spanaću, ima u brokoliju, ima ga u cvekli, ima u svom povrću. Kad jedete sveže povrće, unećete dovoljno kalijuma. Ako ne, koristite kalijum hlorid prašak ili tablete. Ali suština je u tome da vi držite pritisak pod kontrolom. Ne sme da vama skače pritisak. Naročito ili imate pacemaker, jer imate već slabo srce i imate problem sa aritmijom. Zato, molim vas, Lasix, naročito ovih dana su primećeni porasti pritiska. Kod pacijenata svi imaju oscilacije pritiska. Da, ali ja sam svi imala otiču noge, anginu svi se osjećaju naduto. Sada ćemo reći i... Šta kažete? Ali i anginu pectoris mi se pojavila. Odmah ćete dobiti bol ako vam skoči pritisak. Da. Jer visok pritisak traži više... Bolela me je glava. Da, i boleće vas glava. I malo i na očni kapci. Oteknu očni kapci, spuste se, pogotovo naravno. Po tome vidite, osluškujte svoj organizam. Osluškujte organizam. Tačno ćete sami proceniti čim osetite kao da ste naduti, da počinju malo kapci. Odmah tog dana pijte Lasix. Pa neka to bude i svaki dan za redom. Dok ne prođe klimatski ovakav, šta je ovo, pošast, ko bi više znao šta je, dok ne prođe, vi tako radite. I vidjet ćete, to će jako dobro biti. Pritisak kad vam bude u normali, a sa viškom tečnosti vi ne funkcionišete dobro. Neće dobro funkcionisati ni pacemaker, neće dobro raditi ni srce, nećete ni šećer imati dobar sa skokom pritiska. Prema tome, sve je to komplikacija za krvne sudove. Molim vas na drugi dan Lasix. Eto. Da, ali ja imam... Hvala vam što ste se uključili u program i gospođa nam je dala sjajan šlagvort. Počeli smo da pričamo o variranju pritiska i ono što ste malo čas rekli. Promenljive vremenske prilike, automatski i neprilike za funkcionisanje organizma. Imamo proleće u januaru, u februaru. Pa jeste, kontrolišu nam klimu. Navodno nam kontrolišu klimu, u stvari ne. Uništavaju nam zdravlje. To treba tako nazvati, uništavanje zdravlja ljudi, da budu što bolesniji, jer čime to rade, ne znam. Sigurno je da chemtrails i tome doprinose, i da to jeste to, ali koje su materije tu i čime rade, niko to neće, niko to ne govori. Očigledno je da imamo i ogromno zagađenje. Odakle nam zagađenje kad nemamo tešku industriju uopšte? Nekada smo imali razvijenu tešku industriju, radila sva i tekstilna i teška industrija, rudnici, sve radilo. Ovo danas. Makar i da je tehnologija ista od pre 50 godina, pa nije ovoliko zagađivala sredinu. Nije bilo ovoliko tih ppm čestica u vazduhu, čestica koje izazivaju kancere, karcinome pluća najpre, pa onda i druge. Da ne govorimo o tome što završi u hrani, pa izaziva karcinome digestivnog sistema. Takav je porast karcinoma debelog creva i karcinoma pankreasa. Nekada ste imali da za karcinom debelog creva oboljevaju samo muškarci. Žene skoro nikada. Danas je jednak broj. I žena i muškaraca. Ispušta se i granica starostna, nažalost. Starostna granica se spušta neverovatno. Imate ljude koji imaju 30 godina, 28 godina i kancer debelog creva. To je nekad bilo posle 60. 65. I onda se zapitamo... Zato vam kažem, zapitamo se šta je uzrok. Kakvu hranu jedemo? Kakav vazduh dišemo? Sve zagađeno. A ne zagađujemo mi. Jer znate, to je nemoguće. Nas ima manje nego što nas je bilo. Mi nismo porasli u broju na ovom prostoru, nego se smanjili. Šta je? Industrija nije porasla. Smanjila se. Znate kolike fabrike ne rade? Ništa. Propadaju. Prodaju ih, ovi to posle grade, stambene zgrade. Nema industrije koja će... I nema realnog objašnjenja. Svako će vam reći Obrenovac i Smederevo. Pa dobro, šta? I Zorka, Šabac. I šta? Postoje li i onda?
I u ono vreme kada su bili najprofitabilniji. Najprofitabilniji radili... Nismo imali ovakav procenat. Sve 3 smene radile i Obrenovac, i Smederevo, i Železara, i sve. I Zorka. I šta je bilo? Jesmo imali ovoliko karcinoma? Nismo. Nismo. Znate, kad neko dobije tumor, to je bilo tako retko. Pa šta se onda dešava? Šta nas truje? U stvari, bolje bi trebalo da se zapitamo ko nas truje. Ko nas truje? Očigledno da ništa nije teorija zavere, ovo što pričaju da hoće da nam smanji broj. Samo ne znam dokle će ljudi ovako sedeti u kućama i brinuti o samo ličnom problemu, kao da se sve ovo okolo nikome ne dešava. A dešava se. Znate kada osete to? Kad se njima desi. Mora da se probude i mora da misle o zdravlju. Ne može, ja sam govorila o tome da treba da se borimo ne samo za to da se zabrane chemtrailsi. Zašto? 17 država u Americi zabranilo chemtrails. Među njima Teksas. Zašto? Mi ne možemo. Zašto smo mi poslušniji? Je li tako? Mi slušamo velike moćnike. Ne. Mi smo uvek bili neposlušan narod. Pa zašto nismo neposlušni u situacijama koje su vrlo bitne za naše zdravlje, ali neposlušni smo za druge stvari? Kad treba da bacamo smeće u reke, svuda redom, tu ćemo da bacimo, tu nećemo slušamo nikoga, baš nas briga. Za takve stvari smo neposlušni, a za ovo što je vrlo bitno, za zdravlje mi se za to ne borimo uopšte. Za čist vazduh, čistu zemlju i čistu vodu mi imamo pravo na to. I ne sme niko da nam to zagađuje. Sve ovo što vidite, ove oscilacije krvnog pritiska, to je zbog toga što nas prskaju. Što definitivno zagađuju ovu sredinu. I ne samo nas, nažalost. I ne samo nas. Dakle, Čitava planeta je u problemu. Samo ne ovakvom u kakvom smo mi. Veliko interesovanje za večerašnju emisiju. U programu ste, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Znate šta, ja pijem Lizopril 20, već 12 godina, znači donji srčani pritisak. Pre možda 1-2 mjeseca je došlo do skoka srčanog pritiska, te mi je doktor prepisao ujutru da pijem Lizopril H, a uveče da pijem taj Lizopril 20. I pored toga koristim Konkor, koji mi je prepisao internista kad sam bila pre 2 godine u banji, jer mi se tad desilo da mi je se puls povećao. Recite mi, molim vas, da li su to dobre tablete? A kakav je pritisak sada kad pijete taj H? Kad mi je uključen Lizopril H, hvala Bogu, normalan mi je. 75 do 80, nikad ne prelazi. Trebao vam je samo diuretik. Ja ne volim te lekove koje u sebi sadrže diuretik. Aha. Jer znate, ja volim da diuretik dam posebno pacijentu. Zato što onda mogu da doziram na drugi dan, na 3. dan da pije diuretik, a ne svaki dan u toj tableti. Ne slažem se sa tom školom, imam pravo da se ne slažem. Znate šta, ja sam esnaf i ja sam zanat i nisam poslušna. Ja ne slušam šta kaže Svetska zdravstvena organizacija, ne slušam šta kaže Srpska lekarsko društvo niti komora, ne slušam zato što imam 40 godina već staža. Ja slušam sebe i svoje iskustvo i ja znam kako su mi reagovali pacijenti na lekove, posebno kad im dajem, a kako mi reaguju kao da u jednoj tableti imaju sve. Ne volim interakcije lekova, ne volim da pacijent pije 2 leka odjednom, a to je 2 leka odjednom. Znate, ne volim. Volim da napravi razmak. A znate šta, Lizopril H pijem ujutru, a ovo je Lizopril 20 uveče. Znate, Lizopril H ima u sebi 2 supstance, 2 aktivna principa. Diuretik, to je to H, hidrohlortiazid. U maloj dozi to je Lasix, u suštini. I ima Lizinopril, AC inhibitor koji deluje na pritisak. Zašto da ih uzmete odjednom? Kaže, ništa oni ne smetaju, to je ispitano. Ne želim. Zašto? Jer vi želite takav komfor. Ne. Ja pre želim da vi počnete da mokrite od podneva, u podne, pa da u 10 ujutru popijete
hidrohlortijazid, odnosno neki diuretik, diunorm, lometazid, neki koji štedi kalijum, a ne ovaj koji ga izlučuje. Zato što vremenom, uzimajući ovako svakoga dana ujutru, taj diuretik u maloj dozi, vi malo po malo izlučujete kalijuma mnogo. A možete da ga ne unesete hranom dovoljno. I onda pacijenti uglavnom imaju grčeve u nogama, imaju preskakanje srca, imaju poremećaj pulsa i to je problem. A šta vi meni preporučujete da ja pijem? Da uzimate običan lizinopril, ili enalapril, ili prilenap, bilo koji od AC inhibitora, uzmete ga ujutru čim otvorite oči, a onda u 10 doručkujete lepo, pa posle doručka oko 10 sati vi popijete lek za izmokravanje. I onda počnete da mokrite oko podneva i mokrite do popodne, do 6 sati uveče vi ste izmokrili sav višak tečnosti i pritisak će vam biti savršen. A recite mi za konkor... I onda ćete po visini donjeg pritiska, tog srčanog, kako ga vi zovete, po visini tog donjeg pritiska, vi ćete tačno znati da li vam je potrebno da pijete taj diuretik, diunorm recimo ili lometazid ili bilo koji od njih koji ne izlučuju kalijum, koji štede kalijum, da li vam je potrebno da ga pijete svakoga dana, a možda nije. Možda treba da pijete svakog drugog. Možda na 3. dan pijete. Tačno ćete osetiti to. Jer će i pritisak rasti donji i osetit ćete po tome da imate višak tečnosti. Počne da vam burma na prstu, ne može da se spusti, otekli prsti, kapci, osjećate punoću. Na kraju krajeva imate donji pritisak povišen. To je znak viška tečnosti. Povišen donji pritisak rešava se lekovima za izmokravanje. Znate šta je najveći problem kad dođu muškarci kao pacijenti? Vi možete sad da se isključite s veze, da može još neko drugi da zove. Hvala vam što ste se javili i nadam se da vam je ovo bilo korisno. I možete da zovete uvek savjetovalište i da tražite konsultaciju sa mnom. Još jednom broj savjetovališta. Broj savjetovališta ima 011 398 7747. I ima još jedan broj 069, to je mobilni telefon na koji se šalju i rezultati, slikaju pa pošalju na Viber 069 398 7747. I potpuno su vam besplatni savjeti, ovako kao što vam sada govorim, ali naravno lakše mi je kad vidim vaše rezultate. Pa kada vam ja kažem merite pritisak nedelju dana, pa me zovite za nedelju dana, merite ujutru, podne i uveče, pa vi to merite, pa pišete u svesku, pa mi onda pozovete i kažete mi doktorka, u sredu mi je bio toliki pritisak, a sve ovo bilo normalno. Onda ja kažem, vi ćete sredom da pijete lek za izmokravanje. Jer znate, to je jednostavno, nije teško lečiti uopšte pritisak, ali samo treba osluškivati svakog pacijenta ponaosob. I ovo sam htjela da vam kažem, još uvijek nisam zaboravna, kad muškarci dođu u ordinaciju, najčešće, tu je jao doktorka, samo nemojte ono za izmokravanje. Znate, njima je to problem da oni piju lek za izmokravanje. Ne znam zašto. Uopšte ne znam zašto. Vjerovatno ne znam zato što nisam muškarac. A suština je da oni treba da piju lek za izmokravanje jer najčešće imaju dijastolni pritisak visok. I to je jedini lek koji je opravdan tada dati da izbaci višak tečnosti. Postoji naravno prirodna sredstva. Postoji jedna trava, da tako nazovem, trava, zove se gladiševina, u srpskom narodu poznata, i ona je diuretik. Pa recimo peršun, čaj od peršuna, diuretik. Pa kopriva, list od koprive također obara šećer i diuretik. Toliko ima imamo prirodnih, alternativnih znate, rešenja prirodnih čajeva koje možete da pijete i da izmokravate više. I da ne mora da pijete lekove. Dakle, oni mogu biti potpuna zamena ili primarno sredstvo, da li ćemo lekove nazvati? Zavisi kada. Jer znate, mnogo je dobro kad ste, ja sam to govorila kao za majstore. Znate, ja odvezem moju auto kod majstora u neki servis i oni kažu menjač ne valja, mora menjamo cijeli menjač. Nov menjač.
Kažem, pa menjač ima milijardu delova unutra, pa zar ne možete da popravite to samo? A ne, to se ne popravlja. Sve se popravlja. Sve se može popraviti osim smrti. Prema tome, koja je konačna? Kad je telo u pitanju. I zato vam kažem, mi smo kao sat. Mnogo toga može da se popravlja. Kad je na vreme, dobro je. A kad se izlizali zupčanici, teško je. Tako da treba na vreme koristiti. Recimo žene. Žene treba da koriste te prirodne diuretike, zato što su žene zbog masnog tkiva, zbog sala, zbog estrogena, sklonije zadržavanju tečnosti. I treba da piju. Muškarci starenjem i gubitkom testosterona dobijaju taj primat estrogena i zadržavaju više tečnosti. I naročito gojazošću i naročito, naravno, ako su gojazni. Kako komentarišete zapravo ovaj fenomen, pa više decenije unazad, da nam se preko medija nude lekovi za svaku bolest i svaki lek leči i pomaže pri svakom stanju kako bi se ostvarila profit u farmaceutskoj industriji? Sve su izmišljotine. Sve. Od prvog do posljednjeg koji se reklamiraju. Evo ja vam to odgovorno tvrdim. Odgovorno tvrdim da su to takve prevare i da iza toga praktično stoje ljudi koji se bogate na taj način. A da ljudi ovde ne znaju ništa i kupuju sve što je na reklami. Sve što je na reklami. A imaju toliko dobrih i čak istih supstanci. Iste supstance, isti aktivni princip. U Josip Pančić, u biljnoj apoteci, svakoj. Imaju domaću. Ali nekome nije u interesu da se upravo to zna. Znate kako se zapakuje, to je sve Kina. Strašno je. Ja sam napravila lek za holesterol. Muka me naterala. Zato što nisam htjela da dajem pacijentima statine. Jer znate, napravila sam taj lek. I on ima, kako mi kažemo, health claim. Znači, leči. I može da se kaže da on obara holesterol. Možda se napiše. I u Sloveniji sam ga registrovala. Naravno, ozbiljnija sam mislila država. Međutim, znate šta se sad dešava? Dešava se da žele da kopiraju taj lek, a ne mogu da naprave to isto. Ne mogu. Ali oni kažu da je isto i puste reklamu. I to rade sa mnogim supstancama sa kojima ja radim. Zato što ljudi meni veruju i znaju da ono što ja pijem, što dajem svojoj porodici i za čega stanem je zaista to. Jer mene su jednom prevarili i nikada više. Jednom sam osjetila to da sam sebe stavila ispred nečega što nije bio proizvod koji sam ja kontrolisala, ja sam verovala da je to to. Zato kažem da je sve što vide na reklami prevara. Sve, apsolutno sve. I neka me tuže slobodno, ja ću dokazati da je prevara. Svako može da me tuži od ovih koji reklamiraju dodatke prehrani. Mogu otvoreno, slobodno da me tuže, ja ću dokazati da varaju ljude. Nijedan od njih ne leči, a to pomaže. To je zabranjeno da se kaže. Pomaže. Šta to znači pomaže? Da pređeš preko ulice? Šta ti pomaže? Šta ti pomaže? Da se osjećaš dobro, dao si pare pa ćeš biti bolje? Kako ti pomaže? Šta u tome pomaže? Placebo. Placebo? Da. Šta si ti tu sve stavio i koliko to košta? Pa košta reklama na onoj gledanoj televiziji, znate, na onoj najgledanijoj. Pa to mnogo košta. To su 1000 evra. Pa koliko treba da košta taj lek? Odnosno, taj dodatak prehrani. Koliko on zaista vredi kad može da se reklamira na televiziji? Jer znate koliko došao onaj doktor iz Slovenije? To je strašno šta radi ovde narodu i kako ih deru i koliko plaćaju. Po 4000 dinara plaćaju koenzim. Ne pitajte. Kina spakovana. Ne možete da verujete. To su tako loše supstance. Ljudi ne znaju da koenzim ima 2 oblika. Sve je to dobro, jer znate, koenzim je jako dobar da ga uzimate. Ali treba da znate koji. Ako vi uđete i na rafu ili ono što vam kaže apotekarica, a ona kaže ono što ima. Znate, to mi je kao kad uđete da kupite hleb. Vi tražite crni, on kaže imamo samo beli. Pa daj beli, meni treba hleb. Ne možete to sa dodacima prehrani.
Treba da koristite koenzim, ali on ima trans oblik koji je resorptivan i cist oblik koji se ne resorbuje. I ovakve emisije upravo tome služe, da ljude naučimo, da im objasnimo, da ih ne varaju na svakom koraku. Ovakvi sagovornici služe u svrsi dobrog zdravlja naroda, ali i dobrog mentalnog zdravlja i buđenja svesti i još neko osvešćenje. Večeras sa nama, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, u programu ste. Dobroveče. Izvolite. Slušamo vas, kažite. Htela bih da, jesam u programu? Jeste i ja vas slušam, doktorka Bašić. Evo, htela bih da pozdravim doktoricu. Hvala. Koju sam čekala da se pojavi na televiziji. Gledala sam na drugoj televiziji i jednostavno sam izgubila jedna divna doktorka koju sam ja kao jedna baka, 73 godine, i nisam, verujte, ozarivala sam se kad sam vas videla. I zovem iz Veselnika, iz Novog Sada, ne znam na kojoj televiziji, sad sam videla da je to Šabac. Jeste, ovo je As Šabac. I hoću da vas pozdravim kao jednog dobrog, kao prvo čoveka, a onda kao divnog doktora. Ne znam koji ste doktor, nisam to upratila, ali sam vas gledala u emisijama na jednoj i drugoj televiziji. Znam gde ste me gledali. Pratila sam vas i uvek sam želela da se javim, ali nisam uspela. Da, zato što je uvek bila velika gužva. I vi ste jednostavno nestali i ja sam sad sretna što mogu da se javim. Eto, prvo da vas pohvalim kao doktora. Pa hvala vam što me hvalite. Ne znam da li mene čujete. Ja sam smanjila malo to. Ne, kaže, hvala što me hvalite. Kome ne prija hvaljenje? Svakom prija da ga hvale ljudi. Sreća je moja, pa me uglavnom hvale. I to mi daje snagu. Ne hvalim vas zato što vam nešto laskam ili nešto, nego zaista... A to se ja pitam, zašto me hvalite? Pa evo, želim sad da pitam, pošto imam ja ponekad malo, nije to velik pritisak, o pritisku, nemam sa srcom, primam Tensek ili ja ne znam da li je to za srce. Tensek jeste? Jeste, to pijem pola tablete ujutru i za pritisak imala sam, poveća mi se do 150 i nešto, pa onda spane na 140 i tako na pola sata, 15 minuta sam merila. Nije to velik tako pritisak, ali evo sad kad imam priliku da se uključim u program, pa da vas pitam da li je to i imam povećan kolesterol. Za povećan kolesterol, ja sam sad govorila, ja imam lek potpuno prirodan. Biljni lek, fantastičan. I on obara, ne samo što obara kolesterol, on vezuje i šećer u crevima. On čisti creva od masnoća. Jer vi kad imate poremećaj masti, metabolisanja masti, vi imate u crevima nataložene masne naslage, imate umor. U mišićima drugačije se osjećate, imate bolove u mišićima, trnjenja, lošu cirkulaciju. To sve čini loše metabolisanje masti, masnu jetru. Ovaj preparat na kome sam ja radila mnogo godina, ja kažem 10, a kad sam se vratila unazad da razmišljam koliko je to bilo, u stvari 18 punih godina sam radila na tome kako da se obori masnoća, da se dovede u red, šta da se kombinuje, da se dovede u red masnoća, a da odnos dobrog i lošeg kolesterola ostane dobar, u korist dobrog. To je bilo uvek teško i verujte mi, ovo radi. On je odličan. I uzmite, zovite slobodno savjetovalište, reći će vam gde možete da kupite u apotekama. Mali broj apoteka, nažalost, ima, jer to se nigde ne reklamira. I zato i nema, ali savjetovalište uvek možete da pozovete. Imate telefon, verovatno izlazi i na ekranu, nema. Da, ima. Tu i ne samo zbog tog holesteroleksa, nego zbog svega što imate kao problem. Niste sigurni, merili ste pritisak, osjetili ste da vam srce drhti, podrhtavate, glava vam se trese, ruka vam drhti, bilo šta da se desi,
Pogotovo jednom 70-godišnjaku i nekome koji ima više od 70 godina, bitan je savjet trenutni, a to ćete dobiti u savjetovalištu. Znate, trenutnu pomoć. Ili, ako hoćete konsultaciju ličnu sa mnom, onda će vam zakazati. Verujte mi da se trudim jako da sve ljude čujem i da za svima porazgovaram. Nekada je to i po nekoliko dana ne stignem, ne mogu, ali uglavnom se trudim da u nedelju dana obavezno čujem pacijente. To uspevam za sada, ali sve teže. U svakom slučaju, adekvatne osobe će vas čuti, koje mogu da vam daju savjet. Oni mnogo uče od mene u savjetovalištu, mlađi kolege i dobro je to. Volonterski rade. Mnogo je taj rad nas je oplemenio nekako, mene u ovim godinama. I zato sam danas komentarušući sa doktorima u Tiršovoj rekla, pa nismo mi završili medicinu da se bogatimo, da se obogatimo. Doktor koji je mnogo bogat, to nešto nije u redu. Jer znate, nemate vi novinara bogatog. Novinar! Znate, imamo mi u Srbiji jako bogatih novinara. Ali zna se koja je cena određene lojalnosti. Ja sam rekla da sam bogata rođenjem. Moj otac bio privatnik cijelog života i ostavio mi je dosta toga. Ali suština je da nije bogatstvo samo novac. To kad imate zadovoljstvo, kad radite ono što volite i kad zaista pomažete ljudima, tu nema, ne postoji. Evo vidite, ona, pacijentkinja vas hvali, a zašto ona mene hvali? Ona i dalje nije rekla zašto me hvali. Ona u stvari i ne zna zašto me hvali. Ona me hvali u stvari zato što ja govorim nešto što je njoj jasno i nešto što i ona misli da je tako. Znate, najčešće je to razlog. Ja nju nisam lečila. Ona ne zna kako ja lečim pacijente, ali intuitivno ljudi to osjećaju. Znate, kad čovjek dođe kod doktora i vidi da doktor ga nije ni pogledao, samo mu pregledao papire, pisao i sklopio za mjesec dana, za 3 mjeseca kontrola, doviđenja. Čovjek se pita, Bože, šta li mi ovo piše? Da li ja ovo stvarno treba da pijem? I onda krenu sve te sumnje. Intuitivno pacijent osjeća da li je lekar dobar, da li misli na njega zaista. Kad vi postignete tu spregu, znate koliko žena sam ja skinula sa Eutiroxe? Pa mnogo je u tome bilo i, kako vi kažete, placebo efekta. I efekta veze pacijent-lekar. Znate koliko bi one odustale na pola puta da se skinu sa Eutiroxa, da mi nisu verovale. Jer počne TSH da raste i one odmah, jao, doktor, samo sačekajte, vidjet ćete. Za 2 mjeseca radite kontrolu, za 3 mjeseca radite kontrolu, pre toga ne. Ona kaže, jao, doktor, šta će biti za 3 mjeseca? Ništa, bit ćete odlično. Za 3 mjeseca TSH dobar. Zato što znam, jer sam davala mnogo godina već. 18 godina dajem imunoge pacijentkinjama koji imaju tiroiditis, Hashimoto. I ja znam šta će se dešavati, ja imam Hashimoto. I ja znam sve šta će biti. I znam kad će se žlezda iscrpeti. Ali nek se iscrpe u 75. godini, kad ne treba tad vam ne treba supstitucija. Znate, ona će raditi sporije, vi ćete kontrolisati masnoće, ćete obarati, pritisak kontrolisati i bit ćete dobro, čak i tada bez Eutiroxa. Dakle, moral, etika, Hipokratova zakletva iznad svake druge zakletve i ono što nam danas najviše nedostaje, empatija. To ja mislim da su... A znate šta, ima empatije kod Srba. A ja sam u jednoj emisiji rekla, bila sam verovatno tako na džak baba, u tog dana sam bila loše volje, verovatno me nagazili mnogo, razni, i onda sam bila, kažem, ne, ovaj narod gubi empatiju, jer znate, uđete u prodavnicu, onda vas gura neko, pa nego, šta si stala sad tu kad sam ja pred tebe stao? Pa dobro, nisam te videla, čoveče. Što mi se ne nasmešiš, kažeš, ej ti crvenokosa, nemoj da ideš ispred mene, kad vidiš kako sam zgodan dasa, a ti me ne vidiš. Jel to nije lepše da mi tako kaže? Nema toga. Izgubio narod osmeh, izgubio smisao za humor, izgubila se ta empatičnost. To mi doživemo kao empatiju. Međutim, u nedaći
u nevolji. Tada se pokazuje ono iskonsko. Pokaže se ta iskonska srpska empatija. Ja sam ponosna što sam Srpkinja. Verujte mi. Ja sam ponosna, svake vaše rečenice se jako sam ponosna. Mi nikad nismo bili osvajači, mi nikad nismo bili varvari, mi nikad nismo bili, znate, krstaši. Mi nikada nismo tuđe teritorije osvajali. Niti se borili na tuđim teritorijama. Ali smo zato uvijek bili žrtve, upravo ti. Znate šta? Ja nikad neću kažem da su Srbi žrtve, jer ne želim da budemo žrtve. Ja mislim da samo su Srbi kao narod jako plemeniti i da smo mi jako buntovni. I da to treba da sačuvamo i da sačuvamo svoj duh i da mi ćemo sačuvati zdravlje. Znate, oni nas ovako uništavaju, ali mi ćemo se boriti. Ja sam sigurna da ovo što ja govorim dolazi do mnogo ljudi. I ja zato i govorim ovako javno. Inače, meni ne treba ova pojavljivanja. Mi to ne treba za posao. Ja posla imam mnogo više, a pare sam zaradila davno. Ovo što meni treba sada jeste da mi unuci i deca koja žive ovde, moja deca žive ovde, da ne idu odavde, jer su pokušali pa su videli da nije lepše nigde nego ovde. Ovde je najlepše. Najlepše. Mogla sam da živim na Azurnoj obali. Školovala sam se u inostranstvu. Mogla sam da živim u Parizu. Mogla sam da živim u Milanu. Mogla sam da živim u Ljubljani. Gde god sam želela. U Austriji, u Salzburgu sam bila na školovanju. U Cardiffu, u Velsu. Zašto nisam tamo ostala? U Tokiju nisam nigde. Nigde želela da živim. Jer je meni ovde bilo najlepše. Ovde pričam sa svojim mesarom, sa svojom komšinicom. Ovde izađem na ulicu sa onima što mi skupljaju smeće. Gde ste, doktorka, kako ste? Šta ima? Jel ste dobro? Kako su vaši? Jesu zdravi? Sve su to lepa, normalna pitanja. To pitaju Srbi. To se dešava u Srbiji. Ta bliskost, ta intimnost. Izgubiš novčanika, on ti nađe i vrati. Znate? Moj sin izgubi novčanik na bulevaru Kralja Aleksandra. I oni vide karticu Lagune, knjižare i vrate mu novčanik. Znate koliko sam bila srećna? Ništa to nije nešto, Bog zna, imao para unutra. Ali neko je pošten naišao. I to je danas važno da budemo pošteni. To je lekovito. I to je lekovito. I to će nas spasiti od toga da izumremo. Spasit će nas naš gen. I naš inat. Tako je, možda i inat. Ali spasit će nas taj naš gen da preživimo. I mi ćemo preživeti i niko ovaj narod ne treba da plaši. Ničim. Ni jednim virusom, ni X virusom, ni koronavirusom. Ničega ne treba da se plašite. I kada vam izađe bilo kakav krizni štab, bilo ko, i bilo koji doktor i plaši vas, znajte da taj nije kako treba. Da to nije dobar doktor. Sigurno. Jer strah je najveća opasnost za čovek, za imunitet. Znate, ranije, kada dođe pacijent u ordinaciju i vi vidite da on ima nešto, vi sumnjate da nije kako treba. Vi nikada ne plašite pacijenta. Jer pacijent će, pašće mu imunitet i on, šta ćete vi time dobiti? Pa vi niste pomogli. Pa mi smo tu da pomognemo pacijentu. Ne treba ga lagati, ali treba mu reći. To je to i to. Jer znate, ja imam slučajeve da su se ljudi od toga izlečili. Hoćete li vi da budete tu, u tih 5%, 10%, 50%, baš me briga koliko je posto, ali ste tu ili ste ovamo, na onoj drugoj strani? To se uvek zapitam. I ja, kad meni nije dobro, ja se zapitam, jer i ja sam čovek. I ja se zapitam. Išla sam na kolonoj gastroskopiju pre 3 nedelje. Hvala Bogu da sam dobro. Ali se zapitam da će nešto vidjeti. Šta će naći? I onda kažem, Snežana, šta god da ti nađu, ti mora da se boriš. I bit ću uvek na onoj strani koja se bori. Neću biti na ovoj strani koja putuje tamo. Bez obzira da li postoji zagrobni život ili ne. Ja bih pre da živim što duže u ovom životu. Pa ću živjeti i tamo, u tom. Je li tako? Ako tako ljudi razmišljaju, oni će se boriti za svoje zdravlje. Preventivni pregledi, broj 1. Molim vas, mora to da im kažem. Šta to znači? Pa nije vam teško da premerite sebi pritisak makar. Pogledate one aparati digitalni, koštaju po 2-3 hiljade dinara. Kupite, nemojte one za zglob. Kupujte one što idu ovde, oni su tačniji. 3 puta izmerite.
Zato što srednja vrednost je tačna. Prvi put meri pogrešno, treći put možda meri bolje, ali vi uzmite sredinu i imate orijentaciju kakav vam je krvni pritisak. Pa neko ima aparatić za šećer, nekad proverite šećer. Pa nije sve to tako strašno. Neke stvari treba. Žene, ginekološki pregledi dojki, obavezno. Posle 50. godine, pregled debelog creva, kolonoskopija. Imate simptome sa stolicom i ranije i u 30. uradite. Nemojte se plašiti. Kaže, umro neko na kolonoskopiji. Jel? Pa neko se umro i u avionskoj nesreći, ali ja putujem avionom, evo i nisam. Znači, dajte, nemojte da uzimate primere koji su laši. To je ono, kad hoćete da posejete strah, vi ne mislite dobro narodu. Upravo. To roditelj nikad ne radi, je li tako? Da. Roditelj nikad neće da plaši svoje dete. To je pogrešno. Kad god su nas roditelji plašili, izazivali su kod nas frustracije. To je pogrešno, nemojte ga plašiti. Samo mu predočite realnost, ali nemojte ga plašiti, uvek mu recite, to je visoko, ali mi nećemo tamo ići. Mi ćemo zaobići, sići ćemo polako stepenicama i bit ćemo mi dole. I sve ćemo to rešiti. Samo malo drugačije pristupa i odmah imate bolje rešenje. To isto i sa bolestim ljudima naročito. Sjajna tema, strah, zastrašivanje, zaplašivanje, korona pandemija, nakon toga različite vrste virusa. Trenutno u Srbiji u opticaju AH1, AH3 i ono što me posebno jeste kao sezonska bolest. Ma ima i sincijalni respiratorni virusi. Ali nas stalno plaše nekim potencijalnim X virusom, smrtonosnim virusima. Oni nas zasipaju raznim virusima. Jer virusi su veštačke tvorevine, oni to mogu da stvore. Bakterije nisu, ali virusi jesu. Tako da oni stvaraju viruse, to je jasno kao dan. Ja ne mogu, ja imam mnogo godina da bi ja sad ovde došla i nešto uvijala u papir sjajni i pričala ljudima ono što ne mislim. Ne, ja ću reći ono što mislim, to je tako. I u to sam sigurna. Ne možete vi meni sad, meni niko ne može da kaže da može da predvidi kad će biti epidemija, koliko će ljudi umrti, kakva će biti klinička slika i vakcine spremne već. Pa kako je to moguće? Kako su onda prozorljivi u Davosu? Mnogo su prozorljivi, da. Mnogo su prozorljivi. Biće da je to. Ja samo verujem da je patrijarh Pavle bio prozorljiv. U to sam se uverila svojevremeno. I hvala dragom Gospodu da sam ga poznavala. Inače, prozorljivost ovih što brinu o našem zdravlju, a prethodno nas bombardovali osiromašenim uranijumom, neću im nikad verovati. Ništa što kažu im ne verujem. Jer znate, kažu da je dan, a ja otvorim prozor da pogledam. To radim kad je u pitanju medicina. Više ništa ne verujem farmaceutskoj industriji, više ništa ne verujem nikakvim komorama i nikakvim zdravstvenim organizacijama, ni partijskim, ni zdravstvenim. Nikome ne verujem. Verujem iskustvu, verujem empiriji. Samo tome verujem. Kad je počela korona, ja ću vam reći, ja sam prva doktorka, očigledno, tad sam postala popularna, mnogo, jer sam izašla i samo rekla istinu. Ja ne znam šta je ovo. Jer ja nisam znala šta je to. Šta je to što daje pneumonije, neko umre, a neko preživi, a mlad čovek padne, umre od tromboze posle, 4 nedelje od korone ili od vakcinacije. A šta je to sportisti? Samo padne, umre od tromboze. A šta je to odakle tromboze, a virusna infekcija? A u krvnoj slici ne pokazuje virusnu infekciju. Pa nije. Nije to samo virus. To je intoksikacija. To su toksini. To su vrlo teška trovanja bila. To su teška trovanja izazivaju tromboze ovakve. Ovakve tromboze u malim krvnim sudovima izazivaju teške sepse, jer znate, i zaista teški agensi. Ali virusi, ne. I koliko nam zapravo danas... Znači, mora ga toliko su ga modifikovali da ga zovu virusom. Oni mogu sve da ga nakače na nosač, jer virus možete nakačiti na nosač koji hoćete, na radioaktivne čestice, na šta god hoćete.
Jesu li lekari danas iznenađeni ovim što imamo 3-4 godine nakon pandemije, ovim post-covid stanjem ili kako ga nazove long covid? Ne. Lekari nisu uopšte iznenađeni. Lekari su videli šta je, znate koliko lekara je umrlo. Lekari su videli šta je to. Lekari su takođe šokirani, ne znaju uzrok. I mi smo ne samo šokirani. Znate kako to izgleda? Bace vas da plivate, a vežu vam i ruke i noge. To oni nama rade. To su uradili lekarima. Mi smo plivali vezanih ruku i vezanih nogu. I tako smo nekako isplivali iz te korone. Jer znate, pipali u mraku, čudo kako su se lekari borili. Naši doktori. Govorim vam o našim lekarima. Da ne govorimo o lekarima u Španiji. Da ne govorimo o lekarima u Italiji. To je nakači ga na respirator i doviđenja. Pusti ga u hodniku i doviđenja. Ne znate? Mi ovde smo zaista, ovde su lekari zaista ginuli za pacijente. I to ne sme da se zaboravi i to ne sme da se ne kaže javno. I ne sme da se zbog šačice loših doktora, znate, onih u BMW-u, bahatih, u džipovima, radi u 5 klinika, ima svoju kliniku, radi u državnoj službi, hobotnica. Znate, sa 1.000.000 pipaka, 100 glava aždaja, takvih je malo. Ne smemo na osnovu njih da sudimo o drugim doktorima. I zato ovaj narod treba da bude srećan što ima dobre doktore. Ima dobre doktore. Ako ih ne sačuva, ti dobri doktori će lečiti tamo neke druge, neke Norvežane i Šveđane, a ovde neće imati ko da ih leči. Prema tome, čuvajte doktore svoje i nikad ne udarajte na doktore. Pa, znate li koliko je lekara, koliko mi u Srbiji učimo mnogo. Mi učimo sve. Oni se odmah već opredele na osnovnim studijama šta će oni biti, samo jednu oblast. Mi učimo sve. Doktor danas mnogo mora da radi da bi postao doktor. I ako ih počnemo da učimo tako kako oni diktiraju, biće loše za nas. To ne smemo da dozvolimo. Oni su nam uništili prosvetu, pokušavaju da unište prosvetu, pokušavaju da unište zdravstvo, rekla sam šta je rešenje. I nadam se da ovo će možda doći i do ministarke, pa će možda doći i do nekoga kome je stalo do zdravlja ovog naroda, pa će neko nešto promeniti. Evo sad ima doktor jedan koji je ušao u politiku, pa daj da vidimo šta će on uraditi. Da promeni zdravstvo. Naravno, ja ne verujem u to. Jer znam zašto doktori ulaze u politiku. Koji su to doktori? Da li su to koji su doktori koji ulaze u politiku? Nisu dovoljno ostvareni u svojoj struci ili... Ma ne. Ili željni dodatne motivacije? Nije im dosta. Jer znate, ja hoću da budem Bog. Ja hoću da ima moja porodica, da ima sve. Hoću ministarsku penziju. Hoću onu penziju, kako se zovu ovi što su u Skupštini, poslaničku. Hoću moja ćerka da studira u Londonu. Hoću da mi sin u Americi diplomira i tako. Nebuloze, a nisu srećni uopšte. Znate li koliko je lepo kad pečete roštilj navali u dvorištu, kada dođu prijatelji, kad neko zasvira harmoniku ili gitaru, jedete beli luk i nikome ne smeta. I koliko je lekovito i dobro. I kako se osjećate fenomenalno. Mi smo večeras i nekih 20 minuta produžili termin ove emisije s razlogom. I svinjokolj ovde. Da. Jao, znate li kakve svinje su mi ovde ugojili. Ali pričat ćemo, ja se nadam, u nekom našem narednom viđenju, a upravo je jedan tabloid tako pompezno preneo vašu izjavu da treba jesti meso, je li tako? Jesu to rekli? Nemam pojma. Svašta prenose. Kad vide moju sliku, ljudi kad vide moju fotografiju i kažu, doktorka Bašić rekla, ovo je čaroban lek, da znate da je to laž. Evo sad ima neki lek, sam rekla da je protiv infekcija mokraćnih puteva. Moram da vam kažem, ništa to nisam rekla. Znači, zovite me direktno i pitajte me šta da radite kad imate infekciju mokraćnih puteva, ali nikakve te lekove. Lek za kolesterol, tačno je da sam napravila, bavim se time,
To je moj najveći životni uspeh. I pokušavaju da falsifikuju, svašta rade, jer ovo je, nažalost, bara puna krokodila, ali ja nešto plivam, ne znam kako. Hvala vam što ste večeras bili gost naše televizije. Hvala i Nadam vama. se skorom susretu. Ostalo je mnogo tema na koje treba da... Znate šta, ova televizija je toliko meni prirasla srcu. Ja sam ovde, ne znam, osjećam se kao da sam ovde odrasla. A nisam odrasla, došla sam kao već jako lekar sa iskustvom, ali zahvaljujući doktorki Rajić, koju ću uvek pomenuti kad gostujem, mojoj drugarici i koleginici, mnogim ljudima smo pomogli. I zato ću uvek doći kad me zovete. Za vas uvek. Postoje televizije na koje neću ići, naravno, i to je moje pravo da to biram. Zovu i na kraju prestanu. Dakle, shvate poentu. Shvate poentu da nije stvar u tome da samo imate televiziju, nego je stvar u tome da kad neko dođe da kod vas gostuje, vi njemu dozvolite da kaže šta misli, a ne da dobije papir šta treba da kaže. Šta sme, a šta ne sme. Eto, hvala vam na pozivu. Hvala još jednom. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste bili i večeras uz nas. Ostanite uz program Radio Televizija Sprijetno.